Bez dlake na jeziku pevačice bivša zadrugarka Sandra Čaprić je, kako pišu domaći mediji, pre 10 godina kada je rešila da se probije na estradi, navodno ojadile biznismena iz Ivanjice koji više od 35 godina živi u Australiji. Sandra je rešila jednom za sva vremena da stavi tačku na natpise koji loše utiču na njen privatan život, pa tom prilikom otkrila pravu istinu koju je dugo ćutala. To je jedan čovjek kome ne želim da dajem na značaju. Tužila sam za sve što je rekao i dobila sam sve na sudu. On je iznosio gnusne laži u meni i kako mi je zabranjen ulazak u neke zemlje, a njemu je lično zabranjen ulazak u Srbiju i čeka ga zatvor na duže vrijeme. On je jedan psihopata koji misli da parama može da plati sve, a i neke domaće medije. Nije samo mene prozivao, već i Vesnu Devinču i još dosta drugih žena. Moji ljudi i ja znamo šta je prava istina, to je jedino bitno, a kao što sam i rekla, sve sam na sudu demantovala i dobila sve tužbe. Meni nigde nije zabranjen ni ulaz ni prolaz, ja mirne glave legnem da spavam, rekla Sandra za Informer RS.